Ivana Mlađović bila je playboy dečica, a pojavila se i u popularnoj seriji Selo gori, a baba se češlja. Sve je potresla vest kada je pre 4 godine pronađena mrtva u stanu svog prijatelja u kragujevačkom naselju Ilićevo. Nakon 4 godine ćutanja, majka glumice i playboy dečice prvi put je progovorila o gubitku mezimice, a kako tragedija nikada ne ide sama, Ljiljana Mlađović otkrila je da je malo posle Ivanine smrti izgubila i sina. Strašno mi je teško, moja bol je ogromna i niko neće zalečiti dok sam živa. Meni je sin Jovan odmah za Ivanom otišao, udavio se u Dunavu, bio mnogo vezan za sestru i nije mogao nikako da je preboli. Volile su i uvek su svuda išli zajedno, bili su posvećeni jednom drugom. Oboje su sahranjeni u Raškoj za nepunih 1 godinu. Oboje su otišli. Kroz suze priča Ljiljana i dodaje: sada idem na groblje da budem sa decom. Spomenici su im jedan do drugog. Dok sam živa, ima da patim i plačem za njima. Mnogo mi nedostaje svakog dana. Moja Ivana bila je divna, dobra i pažljiva. Svi su pričali da će imati lepu budućnost. Volela je i da glumi. Bila je dobra ćerka. Znala je svaki praznik da mi čestita, rođendan i sve. Sad kad dođu ti neki datumi, mnogo mi je teško. Preplačem ih, rekla je majka.